Ćao svima! Kao što smo videli u jednom od prethodnih videa, Honor Magic 4 Pro dolazi sa punjačem koji ima vrlo impresivnih 100 W. Tako da sam rešio u ovom klipu da testiramo taj punjač. A kako ćemo da testiramo? Znači, nećemo kao prošli put kada smo testirali 66 W, jeli da vidimo od 0 do 100 koliko je potrebno, jeli da se ne bi ponavljali, sada ćemo da uradimo nešto mnogo brže. Znači, zamislite ovaj scenario, sigurno ste se nekad našli u njemu, treba da idete negde, i ja sad pogledam jeli koliko imam baterije, imam 51 u ovom slučaju, međutim znam da neću skoro doći kući, pa možda mi to neće biti dosta, ali treba uskoro da izađem, tako da hoću brzinski ono samo da stavim telefon na punjač, ono jeli da koliko toliko napuni. E sad, pre dok nismo imali ove brze punjače, to i nije imalo nekog smisla, s obzirom da smo mogli ono da dobijemo svega 1, 2, 3%, što realno nije moglo napravi neku razliku. Ali sada sa ovim brzim punjačima, pogotovo ovih 100 W, mislim da možemo zapravo da napravimo značajnu razliku čak i za kratko vreme. Tako da, šta ćemo da uradimo? Stavit ću ovaj telefon na punjač na svega 5 minuta. Znači, samo 5 minuta i to je to. Znači, neću uopšte olakšati punjenje, znači, nećemo da isključimo internet, znači, jeli, držimo se realnog scenarija, pošto ono, ti da treba da izađeš negde brzinski za 10 minuta, da li ćeš ono da isključuješ telefon i isključuješ internet? Ne, znači, bukvalno samo ćeš bućnuti punjač i ono, ne znam, biće da se spremaš ili šta god, tako da, znači, ne isključujemo internet. Podešavamo tajmer na, znači, samo 5 minuta. I evo, uključujemo, znači imamo 51% baterije, uključujemo sad, uključujemo tajmer i hajde da vidimo šta ćemo dobiti. Mislim da će nam tajmer zvoniti svakog sekunda sada, pa čekamo da vidimo rezultat. I evo ga, znači imamo 67%. Dakle, 67%. Za samo 5 minuta punjenja dobili smo 16% baterije. A pazite, 16% nije zanemarljivo, ono, ajde, 16% vam neće trajati ceo dan, ali u zavisnosti od toga kako koristite telefon, tih 16% je definitivno osetno, znači, ako ne koristite ono hardcore telefon, tih 16% su zapravo sat, dva, tri duže korišćenja telefona, znači to uopšte nije malo, pogotovo kada uzmemo u obzir, jeli, šta ti možeš da uradiš za 5 minuta, ono tipa dok opereš zube, dok se obučeš, jeli, staviš telefon da se puni i dobio si koji sat duže. Znači, ovo je izuzetno brz punjač. Tako da, eto, u ovih nekoliko videa gde smo testirali Honor Magic 4 Pro, zaista se pokazao kao odličan telefon. Znači, jeli, imamo odlične performanse, odličan ekran, odlične kamere, evo sad smo videli i punjenje, mislim, 16% za 5 minuta, šta više možemo da tražimo. Tako da, jedna topla preporuka za ovaj telefon i to je to.